Prvo ćemo pripremati koru. Za nju nam je potrebno 225 grama margarina ili maslaca, koje ćemo umutiti sa 225 grama kristal šećera. Pošto umutimo, dodajemo 225 grama mlevenih oraha. Pošto to uradimo, 6 jaja razdvajamo belanca od žumanaca. Belancima dodajemo prstohva soli i mutimo ih. Maslacu, orasima i šećeru dodajemo prethodno umućena belanca. Mutimo sve malom brzinom. Možete to da radite i sa spatulom, da mešate sve zajedno, ali je mnogo sporo. Ovo nije vrsta kolača kod kojih se plašimo da će belanca da spadnu, tako da možete da mutite sve zajedno. Kada izmutimo mikserom, još malo spatulom sve dodatno promešamo, da nam na dnu ne ostanu neki neumućeni delovi, a zatim dodajemo 150 grama mekog brašna i 5 grama praška za pecivo. Prašak za pecivo može i ne mora. Kada nam se svi sastojci ovako fino sjedine, masa za koricu nam je gotova. Za pečenje kore koristite bilo koji dublji pleh, dimenzija nekih otprilike 35 x 25 cm. Sad ja u ovaj pleh uvek stavim papir za pečenje kako bi kasnije kolač lakše izvadila. Obično se namaže uljem i stavi brašno. Stavljam cijelu masu za koricu, pa ću je ravnomerno rasporediti. I dok ovo radim, rerna mi se zagreva na 180 stepeni. Čim stavimo koru da se peče, preostalo žumanca mutimo sa 200 grama šećera u prahu. Ukoliko vam je ovo puno šećera, uvek količinu možete da korigujete. Šećer i žumanca mutite neke 3-4 minute. Posle 25 minuta pečenja korica nam izgleda ovako, još je prilično mekana na dodir, ali dovoljno čvrsta da izdrži pritisak žumanceta. Preko stavljamo ovu masu od žumanaca i šećera. Još ćemo malo svuda razvući. Ovaj kolač je super da pravite ako imate i višak žumanaca. Onda taj višak iskoristite u ovaj žuti deo koji će posle biti onako fino osušen i hrskav. Pošto razvučemo, nosimo ovaj žuti deo da se suši, a korica dopeče. Smanjit ćemo rernu na 150 stepeni. Posle 20 minuta pečenja, korica treba da vam je od gore čvrsta. Slušajte. Ostavljamo je da se hladi. Ukoliko nije, vratite da se dopeče kako bi postala čvrsta. Za fil smo otopili 100 do 150 grama čokolade i ostavili da se ohladi. U drugu posadu stavljamo 225 grama mlevenih oraha, koje ćemo popariti sa 100 do 120 ml vrelog mleka. Sad sve to promešamo. I čokoladu i orahe ostavljamo da se ohlade. 225 grama margarine ili maslaca mutimo sa 150 grama šećera u prahu. Morate prvo uključiti mikser. Dodajemo zatim prohlađene orahe. A onda i čokoladu. Sve ćemo zajedno umutiti mikserom, a kada to uradimo, fil nam je gotov. Na ohlađenu koru nanosimo ceo krem. A zatim ga ravnomerno rasporedimo. Za kraj ćemo sve bogato posuti blendiranim ili mlevenim orasima, a zatim odneti ceo kolač u frižider kako bi nam se fil stegnuo.